Gospođa Ćirić, evo da kažemo, i u okviru ove Božićne škole, tradicionalna škola tkanja, šta je to što su devojčice naučile tokom ovih nekoliko dana i šta će naučiti do kraja škole? Ove godine bio poseban zadatak, a to je izrada tašni, izrada kaiševa i izrada ovih ukrasnih loptica. Dakle, rad na horizontalnom razboju, odnosno tkanje na horizontalnom razboju za izradu ovih štofova i imali smo rad na vertikalnom razboju na kojem smo pravili kaiševe. Na vertikalnom razboju znamo da se radi tehnikom piroskog ćilima. Šare piroskog ćilima su prilično teške, ali su devojčice vrlo brzo shvatile kako se radi, kako se otvara zev, tako da su i tu uradile neke kaiševe. Mi smo ove godine prvog dana imale oko 30 devojčica, međutim taj broj je svakog dana rastao, tako što devojčice kad odu kući, drugaricama se pohvali šta su radile, to je izuzetno kreativan rad i već sutra svaka od devojčica je dovela svoje drugaricu, tako da se broj udvostručio. Napravili smo više grupa, tako da svaka od njih je mogla da sedi za razbojem, da tka, da izrađuje i da potpuno sama uradi tu jednu svoju rukotvorinu. Nakon završetka ove školice, a ono će se završiti sledeće nedelje, svaka će devojčica poneti rukotvorinu koju je uradila. Znači, tu imamo ove loptice koje su izuzetno lagane za izradu, znači vrlo ih je lako napraviti, i kreativnost dece dolazi do izražaja. Svaka devojčica prosto sklapa, onaj kreator i dizajner svega ovoga što sam pomenula, ona sklapa boje koje će biti u ovim lopticama, ali ih prilagođava tako da odgovara sa tašnom koju je zamislila. Znači, kako je zamislila tašnu, sklopila boju, veličinu tašne, tako i ove loptice koje stavlja. Sad ovdje imamo jednu manju tašnicu, ovdje imamo jedne tašne koje su tek u izradi, znači ovo je neka koja će se tek uraditi, ovdje imamo jednu koja je slična, ali drugačija, malo veća, tako da evo, kod dece možete vidjeti šta su oni uradili. Ono što mogu da kažem, to je da su deca izuzetno talentovana i da prosto kad dođe kraj njihovog časa, ne žele da idu u kući ili ne žele da idu na neku drugu aktivnost, zanemare i onda bi hteli da budu što duže ovde sa nama i već pitaju kada će sledeći put da bude školica. Pošto je poznato da mi imamo u toku leta i evo sada za ovaj zimski raspust. Prvo, to sam htela da vas pitam. Tkanje nije ni malo jednostavno, ovo su praktično neki početni koraci. Vi imate devojčice koje se iz godine u godinu vraćaju i uče sve više ovu tehniku. Koliko one mogu stvarno kroz taj proces, kroz zimske i letnje škole da savladaju tehniku tkanja? Mogu. Tkanje na horizontalnom razboju uopšte nije teško. Postoje šeme po kojima se ramovi podižu ili na pedalima gaze, pa se onda ramovi opet podižu. Deca su jako bistra, brzo pamte i sve one koje su se prijavile, oni imaju smisla za ovaj kreativni rad. Verovatno se njihove mame, bake ili neko od ukućana ili neko ranije bavio tim, da kažem, starim zanatima ili se još uvek bavi, tako da one sve u sebi nose jedan gen. Ovo je dobro, ne samo iz razloga što one sada uče za njih, mi nikad ne znamo šta će od tih malih sada kreatora, da kažem, šta će koja postati i gde će ovu ljubav koju sada stekne, gde će ona to kasnije kroz život ispoljiti. Ne mora da se bave tkanjem, izradom, mogu da se bave modom, da ne kažem etno modom, mogu da to primene u umetničkom nekom drugom radu. Jednostavno mogu da možda studiraju
neki dizajn za izradu štofova, za izradu materijala, za izradu mebel štofova, možda u uređenju interijera. Znači, mi onda učimo sklapanje boje, kako zapravo boja izgleda kada je vuna u ruci i kako ta boja izgleda kada se ona izatka. Nije isto, prosto se oduševljavaju, sve im se čini da dve boje ne mogu da idu zajedno, a onda kada uzmu i probaju, onda se prosto oduševe kako su lepe. Nikad ne bi mogle da pogode da to tako može baš da izgleda. Sve više je zastupljen taj etno koncept. Vi imate proizvode, da kažemo, tradicionalne, koje radite po određenim standardima. Kako su i koliko dobro zastupljeni na tržištu? Ovo se traži u većim gradovima, verovatno i više, jer nema gde to da se uradi. Međutim, mi nismo probili tržište. Recimo, evo sad deca poneće ove torbice, pa smo već razgovarali i ja lično sam im pitala koju će torbicu nositi, da li ovu koju je sama iskreirala i sama uradila i napravila, ili će nositi onu torbicu koju je kupila u trgovini. Naravno, da su sve rekla da će ovo nositi, mnogi od njih su već pitali gde mogu da kupe, neko drugi se interesuje. Mi za sada te torbice imamo takođe i šalove, imamo samo ovde kod nas, međutim nemamo tržište gde bismo plasirali. U ovom trenutku, zbog, evo da kažem, teške ekonomske situacije, mi možda prodajemo samo u Pirotu.